Veliki pozdrav svima, dragi moji, dobro mi došli na YouTube kanal Dinastro. Hvala vam što pratite, hvala vam što mi pišete, što mi se javljate, što pitate. Od srca vas sve pozdravljam i grlim. Od srca se zaista iskreno i mnogo zahvaljujem što svakodnevno, bukvalno svakodnevno poručujete horoskope, godišnje horoskope, astrološke konsultacije, uporedne analize, sinastrije, odgovore zaista na mnogobrojna i raznorazna pitanja. Pričat ćemo malo o ovom periodu baš u kojem se nalazimo trenutno, u ovom, da kažemo, prolazu, u ovoj kapiji između dva pomračenja, odnosno između dve eklipse. Imali smo, da se podsjetimo, pomračenje punog meseca, 18. septembra u znaku Riba. Imat ćemo pomračenje sunca 2. oktobra u znaku Vage, 10. stepen Vage je u pitanju. Mesec je bio pomračen na 25. stepenu Riba. Šta je ovaj period suštinski, jer mnogo vas mi se javilo i telefonskim putem i e-mailom i Viber, Whatsapp. Pitate me malte na istu suštinu, a to je zašto se osjećam tromo, neraspoloženo, sanjivo, umorno i tako dalje. Nije kod svih slučaj, ajde tako ćemo reći, ali može biti kod većeg dela vas da osjećaju to otpuštanje. Znači, radi se o otpuštanju jednog dela nas. Baš je jedna ženica rekla da kao da se rastajem, ne znam sa čim, kao da se odpozdravljam, ne znam sa čim, ne mogu da dovedem na nivo svesti to da razumem. To je onaj deo nas koji otpušta. Ajde tako da kažemo, to je isto onaj primer. Sigurno da ste nekad u životu doživali da vam se plače ili prosto da krene plač, da krenu suze, a da vi ne znate zašto. Niti vas išta boli, niti se išta desilo. Ajde da kažemo, što bi se negde sa nekog racionalnog nivoa moglo argumentovati da je to jedan zvanični razlog. To je to, dragi moji, otpuštanje i čišćenje. I ovo je zaista jedan veliki, reći ćemo, blagoslov. Ovo vreme je zaista kvalitetno da zaronimo u sebe. Ima i moj video pre nego što će se desiti ovo pomračenje, dosta ranije sam ja to vama spremila, ostavit ću u opisu ovog videa da vidite da je to jedan zaron u svoje emocije. Zaista se ne treba plašiti, ne treba se libiti, ne treba potiskivati svoje emocije, jer potiskivanje je, molim vas zapamtite, potiskivanje je simbolika 8. polja, Plutonovog carstva, i to su raznorazna stanja, bolesti i tako dalje. Tako da to potiskivanje, gomilanje, ajde tako da kažemo, zaista kroz izvesno vreme, kažemo kroz izvestan period, odnosno godine, može da donese svoju posledicu. Tako da okrenite se sebi i ako ne znate racionalno šta se dešava na tom unutarnjem, duhovnom, emocionalnom, kod nekog je to taj psihološki nivo da prosto sve mu smeta ili jednostavno nema neki taj entuzijazam. Okrenite se svojim emocijama, molim vas. Okrenite se sebi, skuvajte sebi čajić, potopite se u kadu. Ako nemate kadu, tuširajte se par puta na dan. Negde uzmite slobodno vreme za sebe, bukvalno za sebe. Ne morate se objašnjavati, ne morate se pravdati i nemojte čekati da će u trenutku da se razreši. Ali vidite, kada se čovjek suoči, kada prihvati, ok, univerzum mi sad nešto govori ovim, nešto mi univerzum pokazuje. Hajde da se umirim, hajde da se okrenem sebi, da bih što bolje mogla to da uvidim ili što bolje da procesuiram. Jer vidite, ova kapija eklipsi, neće to trajati dugo. To je od 18. do 2. oktobra. Ako pogledamo, realno to je možda nekih 10 dana još, 11 dana. Ali upravo je to taj divan proces pročišćenja. U ovom periodu možete pročistiti svoje ormare, svoju garderobu, svoje fiokice, svoje neke, što se kaže, štekove, da vam prosto ne zauzima mesto. Jer kada dođe pomračenje sunca, pravit ćemo video i za to naravno na vreme, kada dođe pomračenje sunca, tu se traži taj shift gore, idem dalje. Nisam više
u letargiji i ne znam, osjećat ćete da više nemate empatije, nemate... Uglavnom ljudi to nekako, da kažemo, karakterišu kao depresija. Nije to depresija. To je samo jedan duboki zaron u emocije, u emocionalno telo. Da se emocionalno telo očisti. I ja često u videima spominjem da smo mi sastavljeni od više tela, od više delova. Imamo mental, imamo taj astral, imamo fluid, imamo energetski deo, znači duhovni, spiritualno telo, spiritualni deo, imamo i fizički, ali sva ova prethodno navedena tela je takođe bitno održavati čistima. Duhovna higijena, mentalna higijena, emocionalna higijena, verovatno ste čuli za neki takav izraz. Barem jednom. Ovo je sada emotivna higijena, ali i mentalna, psihološka. Sa ovim ću da se bavim, ne sa ovim neću da se bavim. Iako se nešto desilo u ovom periodu, pa vas je potpuno onako što se kaže stamanilo, gurnulo u neko razmišljanje, u neku emociju, to je zato tako da se pozabavite tim emocijama. Ali ne osobom koja je to uradila. Tu osobu je najlakše danas blokirati, skloniti je ad acta, jednostavno. Skloniti je prosto, ali ovde se radi o vama. Da se vi okrenete sebi i da raščistite malo te emocije, jer znate kada dođe pomračenje sunca, neće više tu biti mesta da se vi bavite ovom dubinom. Znači sada je vreme. Nije to period depresije, dragi moji, nije to period tuge, nije to nikakvo tamanjenje, nikakve to ograde i prepreke nisu. To je samo period da se sa nekim emocijama, sa nekim delovima nas završi. Da li da se završe određena razmišljanja, da li da se završe određena osjećanja, određena dopuštanja prosto. Jer možda više ne trebate sebi dozvoljavati neke stvari, razumete? Možda se opterećujete nečim, možda da se uživljavate u tuđe živote. Zavisi u kom je polju. To se najbolje na ličnoj konsultaciji ili na čitanju natalne karte može videti. Ali opet kažem, svi negde osetimo, bilo koji da ste znak, podznak, svi negde to osetimo. I nije to zbog onoga što se dešava na poslu i nije to zbog onoga što se dešava u porodici. Ovo je mnogo veći smisao. Ovo je trenutno zbog nas. Zbog nas da otpustimo taj jedan deo koji ne samo da nam više ne služi, ne samo da smo preživeli, apsolvirali, prošli, nego prosto karmički je završeno. Karmički više završeno je, ne trebamo više time da se bavimo i ne trebamo više to da preživljavamo ili da dozvoljavamo sebi. Eto, to je taj više smisao, ono što mi je negde bilo važno da podelim sa vama, jer zaista veliki broj vas se javlja da su ova pomračenja, da je ovo pomračenje, jako uticalo i donelo neko stanje koje je čudno. Jeste, čudno je i čovjek treba da bude srećan zato što je u tom čudnom stanju, jer izvadilo ga iz zone komfora. Znate, svako pomračenje, i to takođe spominjem u svojim videima, da svako pomračenje nas sastavi sa nama samima. Tako da sve ovo se dešava zbog vas, zbog vaše ličnosti, zbog vašeg života, zbog vaše budućnosti. To je kao kada menjate određenu garnituru, da li garderobe, da li nameštaja, da li escega, čaše, tanjiri, duboki tanjiri, šerpe, jer dođe period kada čovjek to zameni u svom domu, je li tako? Tako je sad i ovo, ali ovo je na unutrašnjem nivou. I najviše se radi o emocijama i o tim stanjima, emocionalnim stanjima. Nemojte sebe kriviti. Užuškajte se, napravite sebi supicu ili čaj. Nemojte bežati u neke serije, filmove ili u neke komšinice, kafiranje, sad još i tuđe da primate i tuđe da slušate. Osamite se, nema veze, ok, ovo će jako brzo proći, bit ćete zahvalni sebi. Bićete zahvalni sebi što ste uopšte prihvatili da prođete kroz ovo. Opet sa druge strane, poziv je i da se spava. Jer tu nam je Saturn u ribama. I da bismo negde imali to svoje samopouzdanje i bili svesni šta se onako istinski dešava, moramo biti odmorni, moramo spavati. I ovo je jedan fenomenalan period da dozvolimo sebi više odmora,
Da dozvolimo sebi više opuštenosti, više te emocionalne bezbrižnosti. Pusti sada ko šta misli, ko šta kaže. Važno je da sam ja dobra, da sam ja okej. I ako krenu suze, plačite. Više se tuširajte, nemojte zaboraviti. Do 2. oktobra. Više se tuširajte. Potopite se u kadu, banjajte se, stavite 2 šake soli, šaku sode bikarbone, nekog mirisnog eteričnog ulja, neku kupku. Stavite 2-3 svećice, ugasite svetlo. Opustite se 20 minuta, pola sata. Sve je to negde poziv da čovek sam sa sobom bude okej. I ako izlazi napolje tuga, ako izlaze napolje suze, pustite neka ide. Pustite neka ide. Nemojte zadržavati ovaj period otpuštanja, period velikog pročišćenja, ali setite se, do 2. oktobra je ta kapija eklipsi, znači taj prelaz. I nije tu ništa pomračeno, u smislu pomračen um, pomračeno srce, ne, to je samo jednostavno došlo do plafona, došlo do vrha i sada treba da se otpusti taj čep, ajde, tako da kažemo, metaforički rečeno, ali da se otpusti taj slivnik, da neke stvari odu. Fino je ići u saune u ovom periodu, fino je ići na plivanje, kupanje, odmor, wellness, masaže, meditacije, joga, sve ono što vas spaja sa onim najdubljim delom vas, sa onim spiritualnim, emocionalnim i mentalnim delom, ne samo sa fizičkim, ne samo sa onim gabaritnim. U tome je čovek stalno. U tome je najlakše biti. To je onaj grubi deo. Ovo je sad onaj najfiniji deo, najsuptilniji deo. Aktivan. Vrlo, vrlo aktivan. Da se otpusti, da se pročisti, da se napravi prostor, jer imamo shift od 2. oktobra. Pomračenje sunca, znači traži se nešto novo. Da unesemo određenu svežinu u neki naš životni sektor. To ćemo vidjeti po poznacima, kod koga je, gde je li taj životni sektor, da li je to karijerni, poslovni, da li je to emotivni. I ono što sam želela da kažem, ako se sada zaista nešto završava, ako osjećate da više sa određenom osobom ne možete biti u konekciji, u partnerstvu, u romansi, u kombinaciji, u komunikaciji, ili ako ne možete više odlaziti, prosto ne može organizam više da vam trpi određenu poslovnu rutinu, znajte da to nije ništa do vas, to je samo poziv da menjate stvari, da otpuštate, da menjate stvari. Ali ne zato da biste vi ostali besposleni, ne zato da biste vi ostali u emocionalnoj relaciji sami i tako dalje, nego zato što je vreme da se stvari pročiste i da dođe neka lepša, bolja, kvalitetnija priča. I na taj način i doživite ovaj period. Budite nežni prema sebi. Ne uz opravdanje naravno, nego prosto budite nežni prema sebi. Jer ako čovjek nije okej sa sobom ili prema sebi, kako onda može da bude okej prema drugima? Ali sada smo mi sami sebi fokus. Naše emocije, naša dubina, naš mir, naš odmor i naše otpuštanje. Kvalitetno je meditirati, moliti se, spavati, odmarati. Ali isto je tako kvalitetno i sada nekome nešto priznati. Da je došlo do vrha glave i da... Hvala ti lepo. I nije ovo nikakva tuga i patetika. To je samo jedan deo otpuštanja. Otpuštanje mora da postoji u životu. Ne može se do besvesti gurati, trpati, lagerovati, sklanjati, selektirati po tepih i tako dalje. Ne može do besvesti. Ne može. Niti treba. Jer to je taj podrum. Plutonovo carstvo i kad on to izbaci, onda dolaze stanja, ne daj Bože bolesti i tako dalje. Razni problemi. I onda se čovjek pita odakle to. Univerzum da može, progovorio bi. To je ono što se sve sakriva od sebe zadnjih 15-20 godina. Nemojte ništa sakrivati od sebe. Kako je, tako je. I sada je to najbrža, najlakša stvar. Reći sebi istinu što pre. Suočiti se sa sobom što pre. I tu nastaje taj preokret. Vidjet ćete, tu nastaje taj most. Sutradan će biti lakše, preksutradan će biti još lakše, još bolje. I ubrzo je tu taj 2. oktobar koji će tražiti taj novi
sveži smer. I to je blagoslov. To je blagoslov. I ovo je blagoslov kroz šta sada prolazimo. Možda je kod nekoga teža emocija, teskoba. Znate, nije ovo samo naše. Ima tu dosta i kolektivnog otpuštanja tih karmičkih ugovora, čišćenja te kolektivne karme, predačkih nekih ugovora i tako dalje, ali hajde mi da krenemo od sebe, da mi pomognemo sebi. I onda će se stvari posložiti. Kada se mi posložimo, kada se mi rasteretimo iznutra, tada se stvari mogu menjati s polja. I to nije nikakva izlizana faza, kao kako unutra, tako i s polja. To je zaista tako. To je zaista tako. Sjetite se da su svi ljudi koje srećemo pozicije ljudi ili planete ili aspekti iz naše natalne karte. Tako da je sve to povezano, sve to ima veze sa nama. Molim vas, mislite sada o svom stanju i gledajte unaprijed, ovo će jako brzo proći. Učinite ono što treba, ono što se traži sada na tom višem nivou od vas, od nas samih.